Vasić je za televiziju Pirot rekao da je Tigar Tires najveći poslodavac u ovom regionu i treći najveći izvoznik u Srbiji. Zapošljava oko 3.500 radnika u Pirotu, a sa firmama i dobavljačima sa kojima sarađuje i mnogo više. Ja mogu da kažem da je velika čast pre svega za fabriku u Pirotu, a i za grad Pirot i mene lično, da nas je predsednik Michelin korporacije pozvao na sastanak u Njujork, gde je mogao da pozove fabrike iz 80-ak zemalja i sveta. Pozvao je svega nekoliko i time fabriku u Srbiji i u Pirotu svrstao na mapu značajnih fabrika za Michelin u svetu, što je veoma važno. I pozvao je ne samo mene kao gradonačelnika, nego i ministre saobraćaja, ministre ekologije, čak i predsednicu vlade, jer se u to vreme u Njujorku održava samit Ujedinjenih nacija. Jedna od tema tog samita jesu klimatske promene, i naravno da će i srpska delegacija prisustvovati tom samitu. Ja pretpostavljam da će predvoditi neko od čelnika države. Predsjednik kompanije Michelin je na marginama skupa Ujedinjenih nacija želeo da održi sastanak sa predstavnicima nekoliko zemalja i gradova u kojima ima svoje fabrike, kaže Vasić, i dodaje da je za ovaj susret predložio još dve teme. Kandidovat ćemo temu izgradnje transportno-logističkog centra u Pirotu i gasifikacije Pirota i omogućavanje da fabrika Michelin koristi gas. Te dve stvari mislim da znatno mogu da utiču i na celu sliku u kojoj se trenutno Michelin angažuje, to su klimatske promene i smanjenje uticaja ugljen dioksida na povećanje temperature u svetu. Dakle, nije pretenciozno uopšte, može da se kaže da je jedna mala tačkica u Pirotu, fabrika Michelin, značena u toj globalnoj slici u borbi za smanjenje za klimatske promene i to je velika čast da ljudi u Pirotu shvate. Saradnja gradske uprave sa gumarskim gigantom Michelinom traje dugo. Lokalna samouprava se trudila od početka gradnje nove fabrike u Pirotu da bude na usluzi kako bi Tigar Tiresu omogućila sve neophodne infrastrukturne uslove. Ta korespondencija saradnja je veoma važna. Dalje, Michelin je i tada u memorandumu razumevanja tražio da radi u režimu slobodne zone, da mu država garantuje energetsku stabilnost, pa se vi sećate da je kroz Kej provlačen energetski kabel sa obe strane. Dakle, jedna velika multinacionalna kompanija koja ima stroge kriterijume, mora jednostavno lokalna sredina i država da im izađe u susret, a oni to vraćaju i te kako, kao što vidite, treći izvoznik u Srbiji, visoke prosečne zarade, veliki broj zaposlenih. Dakle, jedna velika stvar da je takva fabrika prisutna u Srbiji i u Pirotu. Podsećamo da je delegacija Pirota na poziv čelnih ljudi Michelina predvođena gradonačelnikom Vasićem od 4. do 6. juna ove godine učestvovala u radu Moving On Summita u Montrealu u Kanadi, koji je okupio više od 5.000 učesnika iz celog sveta, a centralna tema bila je mobilnost i unapređenje transporta u svetu.